Jutros je počela nastava na daljinu za osnovce. Časovi se emituju na RTS3, a ministar prosvete Mladen Šarčević kaže da će kvalitet nastave biti podignut na viši nivo od naredne nedelje, kada je u planu da se uključi i RTS2. Ove nedelje đaci od 1. do 7. razreda imaće po 2 časa nedeljno, koji će trajati po pola sata, dok će učenici 8. razreda imati 3 časa nedeljno. Svaka škola na teritoriji Staropazovačke opštine donela je svoj operativni plan za naredni period. Učenici na taj način, pored praćenja časova na javnom servisu, bit će u kontaktu sa svojim nastavnicima i koliko je moguće realizovati nastavni plan, jer je jako bitno da se ne prekida nastavni proces, rekao je Boško Milojević, predsjednik aktiva direktora škola sa teritorije Staropazovačke opštine za radio televiziju Stara Pazova. Nacionalni saveti pripremaju program za škole u kojima se nastava odvija na jezicima nacionalnih manjina. Mi smo napravili za neki period od narednih mjesec dana operativni plan koga ćemo se pridržavati. Svaka škola, naravno, to pravila za sebe. Ono što mogu da kažem da postoje ovog časa mnoštvo pitanja na koje ni mi nemamo odgovor. Verovatno ćemo u narednim danima imati u smislu šta će biti sa probnim završnim ispitom, šta će biti sa pravim završnim ispitom i masu drugih stvari, ali ovog časa najbitnije je da deca ostanu koliko toliko vezane za školu i da imaju priliku da preko Viber grupa, preko sajtova da prate nastavu i da ostanu, onako ja bi sportskim rečnikom rekao, u jednom trenažnom procesu koliko toliko, jel dug period, ako škola recimo ne bude nastavljena do kraja školske godine, do 1.9., to je gotovo pola godine da se ne radi ništa.